Dobroveče, dragi gledalci. Moje ime je Ana Wolf, a vi pratite podcast Građanski ritam. Tema večerašnje emisije je ravnopravno nevidljivi u sistemu. Večerašnji gosti su iz udruženja Naš svet, Danijela Gašić. Dobar dan, Danijela. Dobar dan. I Predrag Jovanović iz MS, predsednika MS udruženja. Da. Iz Leskovca. MS udruženja Jablaničkog okruga. A Jablaničkog okruga, baš lepo. Pre nego krenemo, ja bih vas zamolila da kažete nešto o sebi, našim gledaocima i nešto o vašem udruženju. Dobar dan, ja sam Danijela Gašić i predstavnik sam jednog mladog udruženja. Mi smo se otvorili 31. januara ove godine. Zvanično postojimo 2 godine. Mi smo organizacija koja je nastala na nagovor moje dobre prijateljice Anice Spasov, koja inače drži veliko udruženje i socijalno preduzeće Naša kuća Beograd. Nastali smo kao članica mreže. Naša vodeća organizacija je Naša kuća. Naš cilj koji nas je spojio su deca sa nevidljivim invaliditetom. I ne samo deca, već i odrasli sa nevidljivim invaliditetom. Nažalost, moram da kažem da osobe sa nevidljivim invaliditetom nisu tako dobro prepoznate u društvu i nemaju ista ili jednaka prava kao druge osobe sa invaliditetom, ljudi koji su u kolicima ili imaju fizički invaliditet. I postoji baš velika razlika u razumevanju i prihvatanju mladih sa intelektualnim invaliditetom ili sa fizičkim invaliditetom. Tako da, otvorili smo jednu malu radionicu, ručnu izradu papira na tradicionalni japanski način, od praznih kutija cigareta, praznih, citirat ću Anicu, one su prazne i odbačene, isto kao i naša deca. Oni nisu prazni, oni su puni ljubavi, ali nisu prepoznati na taj način. Izabrane su kutije cigareta samo iz jednog razloga, zato što u Srbiji laboratorijskim analizama je dokazano da prazne kutije cigareta sadrže najveći procenat celuloze. I tako skupili smo se nas par roditelja, jedna hraniteljska porodica i krenuli smo u tu priču. I koliko već postojite? Postojimo skoro 2 godine, ali radimo svakodnevno od 31. januara ove godine. Baš lepo. Ba, jeste. Dobro večer ili dobar dan. Kao što si rekla, Ana, jer može da ti? Može, naravno. Kao što si rekla, Ana, ja sam Predrag Jovanović, predsednik sam MS udruženja Jablaničkog okruga, to je udruženje obolelih od multiple skleroze. Mi smo osnovani daleke 2009. godine, znači ove godine obeležavamo 15 godina postojanja udruženja. Od tih 15 godina ja sam 12 godina na čelu udruženja i mogu da kažem, da se složim sa gospođom Danijelom, da je nevidljivi invaliditet prisutan i to čak prisutniji od invaliditeta osoba sa invaliditetom koji su u kolicima, recimo, ili koje su amputirci ili tako nešto. Nevidljivi invaliditet i dosta smo mi nevidljivi, sa nevidljivim invaliditetom diskriminisani u našem društvu. Tako je u celom svetu. Znači, nismo mi ništa izmislili, ali tako je u celom svetu. Ali u svetu postoje propisi i razne zakoni, zakonski propisi, a i kulturni propisi, i sociološki sami propisi od ljudi. Mislim, ljudi su drugačiji u svetu i oni pozitivno gledaju na tu vrstu invaliditeta. Kažem pozitivno da se oni raduju toj vrsti invaliditeta, ali pomažu osobama sa nevidljivim invaliditetom. Samo bih hteo da kažem da
oboli od multipla skleroze. Među obolima od multipla skleroze takođe ima i osoba sa vidljivim invaliditetom, znači u kolicima, da. Ali mogu da, nažalost, ili ležeći pacijenti, ležeći, ali nažalost oni su pri kraju, to je zadnja faza invalidnosti kod multipla skleroze. Mislim, to se može sprečiti, ali... Kako je lečenje i ovo, kako dolazi do terapija i... Sad je, poslednjih par godina je mnogo bolje nego kao što je bilo. Evo, ja sam, na primer, počeo da se lečim, ja sam od, bolujem od 2000. godine. Od 99. 2000. godine, na ratištu se, prvi simptomi su se pojavili i meni je uveden lek tek 2005. godine. A sad, se lek daje pojavom prvih simptoma, se daje lek. I to, znači, i to da, i to lekovi druge ili treće kategorije, druge ili treće linije, već razvijeni lekovi koji imaju mnogo veći uspeh nego ovaj lek koji ja trenutno koristim. Ali ja se ne žalim, mislim. A ne menjaju ti tu terapiju? Ili kako? Pa ja se ne žalim. Da, oću promenili bi. Može da se meni, da, ali meni odgovara, mislim, ta terapija i... Znači, malo ima neka poboljšanja, pa da, pa, tiče... Pa ima dosta poboljšanja, ima. Mene je ta terapija, mogu da kažem, ispasila možda od kolica. Da. A se kako tako udruženje pomaže pacijentima i ljudima koji imaju tih problema? Ja znam da ste jako puno učinili za članove, ali volela bi da ti nešto isto kažeš o tome. Sa čime ste se sve borili, pa, i izborili, barem nešto. Pa dobro, pa kod nas u udruženju, samo da kažem da mi, ima nas 78, 79 možda registrovanih u udruženju. Međutim, obolih je tri puta više u Leskovcu, to sigurno. A ima nas 78, 79, od toga negde dve trećine su žene, jedna trećina su muškarci. I mogu da kažem da mi s uspehom organizujemo razne radionice, znači to lekarska radionica, recimo, gde je neurolog Zoran Tomić svakog meseca prisutan, obavezno jednom, a po potrebi i više puta. Onda imamo kreativnu radionicu, to je jedna naša najuspešnija radionica, gde devojke i žene, dame, rade dekupaž tehnikom, oslikavaju razne upotrebne predmete i slike čak slikaju i tako. Onda imamo psihosocijalnu radionicu, doktorka, psiholog Ivana Stanković, i imamo psihološku podršku porodičnog psihologa. Tu je doktorka, sad ne mogu da se setim, da. Pošto nisam baš aktivan na toj radionici, ne idem često i... Ali bitno da se to organizuje i da ima ovaj... Ima uspeha, smisla. Ima smisla, da. Ima i smisla. Evo, pitala si kako mi pomažemo, pa imamo isto jednu radionicu gde je doktorka Slobodanka iz Aleksinca, ona je fizijatar. Ona svakog meseca idemo kod nekog pacijenta. Mahom pacijenti koji su ležeći pacijenti, kome trebaju neka vrsta pomagala, da li su to dušeci, antidekubit dušeci, da li su možda kolica ili kreveti čak, šta više za osobe sa invaliditetom. E, ona im pomaže da ostvare ta neka prava koja imaju, za koja ljudi ne znaju. Ali možeš da kažeš ovde u emisiji, eto, za neke koji nas možda prate, pa da kažeš otprilike koje su to prava najčešća koje ljudi ne znaju, a do kojih mogu da dođu? Otprilike sad. Pa, sva ta prava su povezana sa stanjem, sa zdravstvenim stanjem i sa fizičkim stanjem. Ali im to kaže lekar opšte prakse, da, ili... Pa, ne, to im ne kaže lekar opšte prakse. Ali oni mogu da zahtevaju od svog neurologa
da zahtevaju da im on napiše predlog za određeno pomagalo, da li je to štap, štaka ili kolica, recimo. Znači od lekara specijaliste. Od lekara specijaliste. I onda on sa tim uputom ide kod lekara fizijatra, mora valjda tri lekara, ne znam, da to overe, i ovde u zavodu se isto overi i onda... A šta ako, recimo, ne znaju da traže, to sam pitala. Da li najbolje da se obrate vama, udruženju? Da, upravo to, upravo to, da, upravo to. I tako. Dobro. A da kažem još koje akcije smo imali? Možeš, naravno. Pa ne, bit će potrebno možda cela emisija, šalim se. Ne, mi smo 2014. godine, ako se ne varam, sa švedskim crvenim, u saradnji sa švedskim, ne u saradnji, nego švedski crveni krst, nam je poslao oko 300 pomagala, ortopedskih pomagala. Mi smo ta ortopedska pomagala podelili i našim članovima, kao i članovima drugih srodnih udruženja u Leskovcu, znači distrofičarima, paraplegičarima. Da, vi sarađujete. Da. I podelili smo našim ljudima na Kosovu, u Kosovskoj Mitrovici. Smo podelili deo u Kragujevac, smo poslali i tako, širom Srbije, mislim. Čak, šta više, još uvek ima u udruženju, ima još par pomagala, možda, od tog kontingenta. Znači, vi možete direktno iz udruženja da pomognete? Da. Ustupite? Pa ne, mi imamo u udruženju jedna dvoja, ja mislim, invalidska kolica, koja po potrebi ustupamo našim članovima da završe neki posao. Ili da li je to odlazak na komisiju za penziju, komisiju za tuđu negu i pomoć, ili kod lekara, ko ne može. Onda imali smo akciju skupljanja ovih čepova, to je poznata ona akcija Čep za hendikep. To se i dalje... Pa mi više to ne radimo, jer je to preuzeo grad da radi. Znači, mi smo do 2017. godine i onda su nam rekli iz Niša da... Firma iz Niša je otkupljivala te čepove i onda su nam rekli da oni ne mogu više to da dolaze, da im šaljemo tamo, onda mi smo prestali, jednostavno smo to prestali da radimo, ali vidim da je grad počeo to da radi tu akciju. Da, kod nas se sakuplja na Tehnološkom fakultetu i dalje, ove studenti donose, uposlenici donose ovaj. Da. E, i sad imali smo skoro, pre korone, jednu veliku 2020. godine, u stvari, naša potpredsednica Jelena Polić Milićević je, ona je u savetu Akademija mladih sa invaliditetom, valjda se tako se valjda zove, to je pri NOIS-u, nacionalna organizacija sa osoba sa invaliditetom. Znači, ona je tamo aktivna, vrlo aktivna, i vrlo je, mislim, prihvatili su je za člana, i ona je uspela da izdejstvuje od ove ministarke koja je bila, kako se zove, Darija Kisić-Tepačević, kada je bila ministarka, ona je preko nje uspela da izdejstvuje lift za naš sportski centar. Znači, osobe sa invaliditetom, kao i deca sa invaliditetom, imaju mogućnost da se ne penju, kad idu na bazen, recimo, da se ne penju stepenicama, nego liftom. E, sad mi imamo, doduše, malo problema sa tim liftom i u procesu smo predaje lifta sportskom centru, jer se, to je sad neka druga priča, jer se taj lift često kvari. Mislim, ne kvari se on sam od sebe, nego ga kvare. Nego ga često kvare. I sportski centar nema sredstva po budžetu da bi to popravljao, jer se ne zna titular tog lifta, ko je vlasnik. Pa nam je... Ministarstvo? Ne, nije ministarstvo. Mi smo pisali projekat prema ministarstvu, kojem je ministarstvo odobrilo 5,5 miliona dinara, za taj lift. Da se lift napravi. Da se lift napravi i postavi tu.
Pa dobro, onda bi trebalo najbolje grad da bude, da preuzme obavezu pa, za sportski centar. Sportski centar ili grad, da. Sportski centar ili grad. Ali vidjet ćemo kako će to da bude. Mislim, mi ne možemo i da hoćemo. Jasno, zato što je to projektna aktivnost koju vi ne možete nigde... Da. Eto, to ima još, evo sad je najno, evo, zadnje, poslednje što ću da kažem, je ovaj program Helvetis. Helvetis. Mi smo dobili iz gradske, kako se zove, za društvene delatnosti, gradska uprava za društvene delatnosti, dobili smo ponudu da se u parku kod stadiona Duvočica napravi jedna teretana za osobe sa invaliditetom. I Jelena je takođe napisala projekat, kontaktirala je ljude koji se bave tim poslom i odobreno je to i to valjda svakog trenutka treba da počne da se pravi. E sad vidjet ćemo da li će da se napravi i kako će da se napravi. Dobro, nadamo se. Pa nadamo se, da. Nadamo se. Ja bih samo htela da kažem da pre nego što nastavimo sa razgovorom, jako je važno istaći da treba da koristimo pravilnu terminologiju. Kada se kaže, znači, govorimo o osobama sa invaliditetom, a nikako o osobama sa specijalnim potrebama. Jako se to koristi, to osoba sa specijalnim potrebama. Znači, ova razlika u terminologiji nije samo semantička. Ona ima duboke implikacije na način na koji društvo vidi ili tretira ove osobe. Znači, ne postoje deca, ali to su sve osobe i tako da je zajedničko, nema deca sa invaliditetom, nego su osobe sa invaliditetom. Eto, to je nešto što sam ja imala potrebu da kažem pre nego što krenemo, jer jako mi grubo to zvuči, nekada je to bilo pravilno, ali mi jako grubo zvuči osobe sa posebnim potrebama, nisu to posebne potrebe. Te osobe imaju potpuno iste potrebe kao što imamo svi mi. Ja bih samo dodala, ljudi koriste reči koje uopšte, ne znam da li u suštini znaju šta tačno znači. Mislim, sa specijalnim potrebama baš dugo nisam čula tu rečenicu, barem tako izgovorenu. Ali recimo osobe sa posebnim potrebama. Svi smo mi osobe sa posebnim potrebama. Svi smo mi različiti, znači bez ikakvog invaliditeta, nevidljivog, vidljivog, bez ikakve bolesti, svi smo mi osobe sa posebnim potrebama. E sad, osobe sa invaliditetom, to se uglavnom misli na osobe čiji je invaliditet vidljiv. Znači, osobe sa autizmom, kada ih sretnete u prolazu, kada sede u parku, vi ne znate uopšte da je to osoba sa invaliditetom. I uopšte, ljudi mnogo manje prihvataju osobe sa nevidljivim invaliditetom, mnogo su manje informisani ko su te osobe sa invaliditetom. On je fizički jak i sposoban, ali on nije sposoban da vašu rečenicu čuje do kraja. Ili će čuti delove, ili će čuti prvu polovinu rečenice, ili zadnju polovinu rečenice, zavisi od situacije i mesta. Tako da, taj nevidljivi invaliditet je stvarno zanemaren i skrajnut sa strane. Ljudi govore o tome, ali u suštini mnogo ljudi ne znaju šta to znači. Znači, da li može da neka edukacija ili da li ste vi nešto kao udruženje razmišljali o tome da pokrenete neku vrstu edukacije, radionice, ne samo sa, da kažem, osobama sa nevidljivim invaliditetom, očigledno je da treba raditi i sa osobama koji nemaju taj problem, ali mora da se edukuju da bi znali. Ili da li sarađujete sa školama, tako da li imate neke planove vezano kao udruženje? Pa mi imamo planove, da vam kažem, ta neka saradnja koja se dešava između udruženja, između nas, porodica, roditelja, to je sve lepo i sve je korisno, ali to nije nešto što može da dopre do svakog čoveka. Znači, inkluzija, inkluzivno obrazovanje se završava sa školovanjem. Kraj školovanja, kraj postojanja nečijeg deteta ili nečijeg života. Trenutno je takva situacija. Znači, gubi lično, pratioca gubi svaki vid, svaki oblik podrške i onda taj mladi čovek
gde bude, bude ili u krugu svoje porodice, ili bude u nekom dnevnom boravku. Ta osoba prestaje da bude vidljiva za društvo, samim tim što ne komunicira sa društvom. On ne ide da plaća račune, ne ide u nabavku na pijacu, ne ide u trgovinu, ne ide u šetnju, ne ide nigde. Zašto? Zato što porodica se 20 godina bori s tim problemom. I porodica je servis, bukvalno. Sve ono što nemate u sistemu, porodica mora da nadomesti. Posle 20 godina i ta porodica više nije toliko moćna da bude taj odličan servis i usluga toj osobi. Znači, preko udruženja i preko svih saradnji, mislim da treba da se napravi neki strateški plan na nacionalnom, republičkom nivou. Da jednostavno osobe sa nevidljivim invaliditetom budu prisutne svuda, ne samo u sistemu ili kao broj, nego jednostavno da im se omogući dodatna podrška, personalna asistencija koja ne postoji u Srbiji. I kada završe školove, postoje ljudi, mislim, to su naša deca, mi roditelji tako kažemo, to su naša deca, ali to su ljudi koji imaju 30 godina. Yes. I ta majka ili otac, jedan je morao da da otkaz u svom ranijem životu da bi tom detetu posvetilo pažnju, edukovao, lečio, vodio na terapije i jedan roditelj je radio. Taj što je radio, on se dosta izradio da bi obezbedio finansijska sredstva, da pokrije sve ono što je trebalo i plati ono što je trebalo. A taj drugi roditelj koji je dao otkaz da bude sa detetom, on je ugrozio ili svoje drugo dete, svoju karijeru, potrošio sve živce. Ja. To je jako teško i o tome se ne priča. Ovako, ja bih se nadovezala, Danijela, i predrže posle da mi ti odgovoriš o tome. Pre jedno desetinu godina su skupljeni preko 60.000 potpisa roditelji sa decom sa invaliditetom koji su od autizma, ne znam, i nekih drugih, za novi zakon da roditelji postanu i negovatelji. Baš zbog toga što si pričala da je porodica jedan servis i da ne bi morala jedan da radi dva posla, a drugi da da otkaz, nego da budu i oni kao negovatelji. Da li možete nešto da mi kažete, pošto se u poslednje vreme sve više priča o tome, potpisi se i dalje sakupljaju, znate li dokle se stalo sa tim i koliko bi, šta bi to u stvari značilo za roditelje i za naše društvo i vezano za tu neku vrstu pomoći? Pa, znate kako, taj zakon sedi 13 godina u... 13 godina sedi i čeka glasanje na koje nikad nije izašao. Zakon roditelj-negovatelj je stvarno zanemarena tema. Zanemarena iz razloga, nekako, svi smo naše rešenje za ovo, za ono, to je nekako mrtva tačka. O tome se samo nekad priča. Znači, 13 godina se čeka usvajanje tog zakona. Šta bi značio za roditelje? Za roditelje bi značio mnogo, jer taj jedan roditelj koji provodi vreme i drži tu porodicu i tu decu na okupu, bi imao svoje primanje. Mnoge porodice koji imaju osobu sa invaliditetom, žive na granici siromaštva. Ili u siromaštvu. To je stvarno mnogo tužna činjenica. S druge strane, postoji zakon hranitelj. Znači, ako roditelji nisu sposobni da čuvaju svoje dete, postoje hraniteljske porodice. Ali nisu sposobni finansijski, nažalost, a ne... Upravo to sam htjela da kažem. I sad taj zakon je zaživao, hranitelj je okej, jer se zbrinu nečija deca. A ova deca koja su u biološkim porodicama, gde svi živimo na mišići, na škrge dišemo, znači negovatelj nije prepoznat, a u svim drugim zemljama u okruženju jeste. Mnogo bi značio i samoj deci. Mnogi tretmani se dan danas plaćaju. Mi kao roditelji, ja pre 15 godina u Leskovcu nisam imala ništa za svoje dete. Znači, ja znam svaku rupu odavde do Beograda na autoputu. Sve što nam je trebalo, mi smo morali da idemo gore. Šta bi moglo da, nekako, na koji način bi
mogli mi iz Leskovca ili naša lokalna samouprava ili nešto, da li bi neko nešto mogao ili trebao da pokrene odavde, da se to nekako ubrza, mislim, eto, ta udruženja na kraju krajeva i postoje sad, zbog tih stvari. Da, evo sad je u toku, posljednju informaciju koju sam dobio, koju imam, posljednju informaciju, da je u toku rad na novom zakonu o udruženjima osoba sa invaliditetom. Ovo je tekući ministar, mislim, nije, u ostavci valjda sad ministar, ne znam. Da, da. Nije bitno. Ministar Selaković, on je pre neki dan otvorio rad na novom zakonu o udruženjima, gde će sva udruženja osoba sa invaliditetom dobiti jednu čvršću podršku od same države. A da li ta udruženja mogu da se umreže i da zajedno nekako poguraju taj zakon da se ubrzano izglasa ili već? Da li mora da se lobira, na koji način da se lobira? Mislim, svaki grad ima neke svoje poslanike, mislim da bi to moglo da se na neki način izlobira. Pa ja moram da vam kažem, postoji jedna grupa ljudi, grupa roditelja koja se zove pomoć roditeljima, da roditelj postane hranitelj, i iz Leskovca ima puno ljudi koji su članovi te grupe. I ja sam član te grupe i pomno pratim taj zakon kako se kreće i gde, verujte mi, taj zakon nije mrdnuo sa mesta kako je predat roditelj negovatelj. Znači, to je zadnja informacija koju ja imam. Znači, 13 godina čekamo da su svoj nešto i to nešto ne dolazi na red. A vi čekate ili nešto se radi po tom? Radi to se. Kažem, to je neka vrsta lobiranja ili da bi, kad bi se udruženja udružila preko nekih mreža ili već? Udruženja su dosta povezane i mi kao ljudi smo dosta povezani, ali jednostavno ja mislim da na čelu svega toga, znači sama naša vlada treba da shvati značaj toga. Znači, mnogo vremena se gubi na molbe, na zahteve, na pisanja, na odbijanja, na preusmerivanje dokumentacije, na pravljenje kostura tog zakona, i to se tako, to je neki začarani krug. I u tom krugu mi se vrtimo 13 godina, to se s mesta ne pomera. Znači, to je ta nesaradnja ili nije dobra saradnja sa institucijama. Ja sam mislila kako vas gledaju iz vaših mesnih zajednica. Znači, zar to ne treba da krene od problema preko mesnih zajednica, pa onda mesne zajednice da krenu prema gradu, pa onda grad da krene prema državi ili prema skupštini? Kako vas vide u vašim mesnim zajednicama? Ne vide nas. A ja recimo... Znači, nemate pravo tu da ponesete... Ja nemam nekog kontakta, da, nemam nekog kontakta. Mislim, znam... U stvari sad i ne znam ko je predstavnik moje mesne zajednice, znao sam prethodnog, da, iz komšiluka mi je bio, znao sam prethodnog, ali sadašnjeg ne znam. I par puta sam... Jel to bi trebalo da ostvarite neka vaša prava preko mesnih zajednica? Par puta sam imao problem sa psima lutalicama, recimo. Jer ja ne mogu da hodam baš brzo. Mogu, ali ne mogu dugo. I par puta me je čopor pasa lutalica pojurio. Ja sam pitao tog iz mesne zajednice šta je, da li on može nekako da utiče na komunalac, ne znam. On ne, kaže, zovi komunalnu inspekciju, oni će to da srede. A ja nemam takvo iskustvo. Što se tiče mesnih zajednica i uticaje grada na zakon roditelj-negovatelj, moje mišljenje je da jednostavno opština ne može da lobira naš zakon. Za naš zakon mora mi da se izborimo. Mi je roditelji i mi mora jednostavno da se spojimo u jednu celinu. I što je najgore, najbolje bi bilo da se napravi registar tih osoba koji je obećavan i obećavan i koji se pravi godinama, koji nije napravljen. Znači, Srbija nema nikakvu evidenciju koliko od tih ljudi ima. Pre 15 godina, kad su mom detu rekli da će da ima problem za ceo život, u dečijem dispanzeru ste mogli da sretnete svako peto dete, mislim svako stoto dete, da ima neki problem. A odite sad je svako 20. dete sa nekim problemom. Znači, ljudi, mislim da naša država uopšte ne prepoznaje ko je to broj ljudi.
Zato je potreban registar, da? Znači, to je veliki broj ljudi i ti ljudi su... Ali nisu samo roditelji. Ja ne bih rekla sad samo roditelji koji imaju dete sa posebnim, odnosno sa tim nevidljivim, da kažem, to su neke nevidljivi invaliditet ili vidljivi invaliditet. Mislim da bi ostali roditelji želeli da daju podršku. Mislim, ja sećam se još te pre 10 godina, pa sam i, ja sam potpisala. Mi smo potpisivali, koleginica je donosila tabelu gde smo mi svi potpisivali, stavljali potpis kao svi da damo podršku. Znači, svi smo mi roditelji, nebitno je, nekome je lakše, nekome je teže, ali mi svi bi trebali da se uključimo. Ali ja opet kažem, da li imate vi neki možda apel, da li nešto možemo na neki način da ne bi to samo čekalo i sad da posle ove emisije da bude samo eto i mi smo rekli to. Pa ja... Možemo konkretno da uradimo na koji konkretan način, nekim apelom ili nečim, šta razmislite, šta možemo da uradimo da neke stvari pokušamo da ubrzamo. Pa neka krene iz Leskovca, zašto da ne? Možda bi registar, da želeo nešto da uradi. Pravilan registar osoba sa invaliditetom i pravo stanje i saznanje koliki je to broj ljudi bi bio dovoljan signal i za vladu i za sva ministarstva. Znači, a ko je trebao taj registar da uradi? Pa, koje ministarstvo? Mislim, pa ja mislim da to, da evidenciju treba da vodi Batut. Znači, to je institut, u institutu se registruju sve retke bolesti, genetske bolesti, bio i popis stanovništva. Pa, oni su izašli sa nekom, Batut je izašao sa nekom cifrom, to je toliko mali broj ljudi da sam bila šokirana, to je sklonjeno iz javnosti sa sajta gde ima kao 3000 ljudi. Da vam kažem, kod mene u ulazu ima 6 osoba sa nevidljivim invaliditetom gde su 58 stana. Da. Znači, ja mislim, ja apelujem, evo, znači, ja iskreno i zalažem se da, znači, da naš institut za zdravlje ili institut za mentalno zdravlje na nivou Republike Srbije, taj registar koji ima i po popisu stanovništva napravi je registar i znamo tačan broj ljudi. I tu je rešenje i signal za sve. Znači, taj registar bi mogli da... A da bi se napravio, pretpostavljam da svaka zdravstvena institucija bi imala neki broj koji bi mogli da kaže... I kad bi se kupili taj broj, da, ali... Na neke preglede, negde postoji, negde gde su... Tu je opet neki problem se javlja. Evo, ja mogu da kažem za nas, obole od multipla skleroze. Mnogi ljudi kriju, ili ih ukućeni kriju, da su bolesni od multipla skleroze. Eto. Znači, to je problem i društva. I to jeste veliki problem, zato što to je stvarno mnogo veliki problem neregistrovanjem. Da. Dobro, evo, ja bi iskoristila, da kažem, nekakvu vrstu uticaja našeg udruženja koji se bori za svaku zajednicu i mi se zalažemo za to da preko građanskih inicijativa i građanskog aktivizma da pokrenemo svoju zajednicu, da pokrenemo na neki način, zato sam ja rekla, može da se pokrenemo iz Leskovca, možemo da krenemo nekim apelom na institucije, na grad, pa grad da krene prema državi, da ima malo više empatije prema roditeljima i prema ljudima koji imaju taj problem i koji su u suštini nevidljivi, da malo budu i oni vidljivi. Smatram da bi svaki korak ka razumevanju i inkluziji bio i korak prema boljem društvu i nama kao prema da budemo bolji ljudi, jel? Pa da, samo što ta inkluzija to ostaje samo mrtvo slovo na papiru za sada. Moram nešto da dodam vezano za inkluziju. Inkluzija koja se sprovodi u osnovnim školama nije tako loše odrađena u svim školama. Postoje škole koje su sve te stvari prihvatile i rade stvarno na profesionalan način. Znači, moje dete išlo u Vasu Pelagić, imao je sve neophodno, izradu individualnog obrazovnog plana, podršku pedagoga, psihologa i svaki vid pomoći smo mi imali. Problem nastaje kad dete krene u srednju školu. U srednje škole ne postoji pravilnik. Znači, ne može ni škole, mi sada krivimo, škole neće da rade. Škole nemaju nikakav pravilnik.
osnovne imaju, srednje nemaju. Znači, nemaju nikakav pravilnik, kako se to radi, na koji način, vrednovanje, pa ocjenjivanje, pravilnici koji se menjaju na mjesec, na tri mjeseca. Znači, neko se to treba da prati. To ne može tako. To se znači društvene delatnosti. A, ne to može... Pa, društvenih delatnosti. Ne može tako, da. Znači, ne može tako. Mora da se zna tačan red, kao što su uveli osnovnim školama, šta se radi, kako se radi, koja vrsta podrške. Da li ste se vi nekad obratili onda po tom pitanju školskim upravama, ne znam, društvene delatnosti? A ja mislim da to ministarstvo treba od ozdo dole. Ministarstvo treba da donesete... Da li neko treba da od ozdo potraži da bi ministarstvo nešto donelo? Mislim, da li se razumemo, ja sam nešto imala, ili trebamo da, da se pokrenemo da bi neko, ovaj, da bi neko donelo? Što se tiče školske uprave u Leskovcu, ja sam imala kontakt sa njima više puta i ja sam jako zadovoljna. Postoje jedna gospođa Lidija Nešić, ona me uvijek saslušala, uvijek je našla rješenje, uvijek smo pronašli način. Znači, ne mora način. Samo da se čeka Beograd i ministarstvo? Ne, znači, ja ovim putem ih pozdravljam, stvarno su divni ljudi, ali mislim da ministarstvo prosvete ne može da donese pravilnik koji važi tri mjeseca i sad ti ljudi pročitaju te pravilnike i odrade svoj deo posla i nakon tri ili šest mjeseci taj pravilnik više ne važi, stigo je nov. Da. Mora da se rade temeljno stvari, znači da se postavi standard, uslov, pravilo i da to važi, da to zaživi. Tako je bilo u osnovnim školama kad je počela inkluzija. Znači, jedan ovo, drugi ono. Nema rezultata. Nema rezultata. Znači, mora da se napravi zdrava osnova za nešto što treba da gradiš. Evo mi, ovo je neki prvi korak, da kažem. Ovo je, na primjer, prvi korak. Isto, htjela sam da se vratim na mesne zajednice, ono, malo pre što ste mi rekli. Ja sam u mesnoj zajednici Dubočica. Ja sam sa svojom mesnom zajednicom prezadovoljna. Znači, kad nismo imali prostor, kad nismo imali ništa, ja sam otišla u mesnu kancelariju, čovjek je rekao, nema problema, imate stolice, imate hale, imate ovo, imate ono, kogo treba da dođete, imate ovo 24 sata ranije da nam javite. Znači, tako da ja sam sa svojom mesnom zajednicom isto baš zadovoljna. Ali mislim da roditelj, negovatelj, inkluziju u srednjim školama, to ništa ne može da se uradi sa lokalom. I ništa ne može da se uradi građanskom inicijativom, to jednostavno ministarstva moraju da donesu precizne odluke, zaključke, pravilnice i pravilnike. Taj pravilnik... Ministarstva, odnosno skupština. Jest. Pravilno onda, ja sad moram da prekinem, pošto ovaj, već smišljam neka rješenja. Ajde ovako da se stavimo neka pisma i možemo i ovu emisiju pa da šaljemo našim poslanicima koji nas predstavljaju naravno, tamo možda. I kojima je posao da nas predstavljaju u skupštini, napisat ćemo pismo pa da vidimo da oni podnesu neku vrstu zahteva ili da se jave za reči da prenesu problem koji imaju, pa verovatno će možda i drugi gradovi da može. Vide nas kao primer pa će i oni to da urade, pa eto, mislim, može, ja sistem sam... već na neki način postoji, samo ga mi ne koristimo očigledno kako bi trebalo, da, pa i kako dobro možemo da koristimo. Evo, to je neka ideja, pa sad poslanici dobit ćete pisma da znate. Mi ne koristimo pravilno i pravilnik koji je napisan, on mora da ima, vrednovanje i procenu. Znači, sve što se radi mora da se donese odluka i procena kako je to urađeno. Eto, ono, mi svi radimo nešto, ali radimo nepravilno. To je problem. Pa evo, ja sad kažem, ajde, možemo ovako i sa time i da završimo. Ja se zahvaljujem vam se što ste došli, što ste bili moji gosti. Koliko vidim, meni je jako brzo vreme prošlo. Čini mi se da nikad dosta vremena za ovakvu ne, temu. Mora i druga epizoda. Da, morat ćemo opet da se sastanemo, ali ja se nadam da ćemo da imamo nešto konkretno, da smo nešto uradili, da je neko nešto pokrenuo i to, pa ću sljedeći put svakako da vas zovem, da kažemo šta je pozitivno iz svega ovoga možda izašlo, jel? Pa ja sam uvijek za, mnogo hvala što ste nas pozvali. Malo je jedna emisija za osobe sa nevidljivim, za nevidljive osobe. Vama, dragi gledaoci, hvala vam što nas pratite i hvala vam što nas podržavate. Prijatno, doviđenja. Ovo je građanski ritam i ja se pitam na što
glas je ozbiljno bitan. Ovo je građanski ritam. Naš glas je ozbiljno bitan. I ja se pitam. I ja se pitam. I ja se pitam.